pobeđujemo i pobedit ćemo ovog neprijatelja. Samo zato što je svako od nas borac. To, kako bih rekao, nije veliki broj pacijenata. To je možda par promila, mislim, 1% možda populacije. A mi smo već pobedili koronavirus. Ja mogu da kažem ovako nešto što niko neće da... Sad je stvarno kraj. Ja sam jutros imao neki intervju u Skype-u. Uložili smo stotine i stotine miliona evra da bismo sačuvali zdravlje naših ljudi. Nisam imao mesta za ljude koje mi smatramo u medicini mladim ljudima. Niti smo mogli bilo gde da ih transportujemo.